Najslađa zarada u proleće posle jagode i otrešenja, a tako će izgleda biti i ove sezone, jer sočne trešnje na otkup imaju cenu između 200 i 300 dinara. Međutim, ono što brine voćare su vremenske neprilike koje bi u zadnjoj dekadi maja mogle da izazovu niz problema. Slađan Đorđević iz Gornje Trnave trešnju gaji na površini od oko 20 ari raznog sortimenta, a ovogodišnja berba u njegovom zasadu počela je 20. maja. U principu nije loše. Uvijek može bolje, ali dobro. Nije bilo kiše do skoro, sad je palova kiša, tako da dobro je došla da izradi krupnoću i u principu dobro je. Gdje predajete, gdje je tržište i koja je cena neka, da kažemo, početna na otkupu? Pa predajemo tu, što kaže, kod otkupljivača koji su nam najbliži u startu, a za buduće vidjet ćemo šta će biti. A cena ima od 200 do 300 dinara, kako sam dobio juče informaciju od pojedinih hladnjača, znači tu je sad trenutno. Najave meteorologa za poslednje dane maja nisu optimistične, a veća količina padavina ili grad naneli bi velike štete ovom voću. I bit će krupnija, imaće i puklih, tako da sad vidjet ćemo šta će se odigrati, ali valjda će ovo prestati, ova kiša, pa će biti bolje. Što se tiče radnika sezonaca, vi berete porodično sami. Ako biste angažovali radnike, koliko bi vam to povećalo troškove? Kako to izgleda? Koliko traže radnici? Jel beru po kilogramu? Pa ne, nadnicom beru otprilike nekih 4000 dinara. Sad zavisi koliko može da se ubere. Ne može mnogo da se ubere. Nema tu neke matematike za to i radimo sami, da kažem. Ovaj voćar očekuje prinos oko 2 tone, ako vremenske prilike dozvole da se sav rod i obere. Za televiziju Informer iz Topole, Marija Lazarević.